Se, treba ti nož. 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 Pa daj, otvori mi. Ovo i... A? Daj, otvori mi to, moram. Ja? Da. Pa posle bude kao daj, ko, šifra konzerva. Daj, nađi nož. Daj ovam. Obriši onda ovo. Daj mi, i samo mi daj taj. Evo sad ću. Gde sam? Mrna, Sonja. Ja je šepice malo, da čujem. Pokuvaš lančice. Lančice. Odi, piđe. Ne, nemoj, bravo. Ajde. Daj mi to, Aleksandar. Evo, bokiće. Pazi, boki, samo da ne iskrskaš. Vale, hoćeš ti to sutra da pereš kad ustaneš? Ili večeras? Hajde da mi ne uboleš. Hajde. Slučajno. Se plašim nož. Hoćeš ovo ulje, prosipaš? Ovo pacu, da. A? Evo, pacu. Evo ja ću to, samo otvorim skroz. Čekaj, to moram prospem ulja malo. Matura! Da bi uhvatio ovo. Moram da kapiju. Ajde, moram i ja, brate, da im tražim. Mogu te zamolim nešto? Možeš samo da mi tražiš deprinol za mene, jer sam bolesna. Uroše, kapi, brate. Hvala, Boki. Nema na čemu. Uvek. Jelena, kapi. Shaker, we have it with the nine.